ljudi, dobrodošli u IDJ Hot specijal. Polako se zagrejamo za novu sezonu IDJ Hota. A do tada, svake nedelje na IDJ TV-u i preko našeg YouTube kanala gledat ćete intervjue sa izvođačima čiji rad najviše pratite. Već ste premijerno imali prilike na našem YouTube kanalu da vidite novi spot Relje Popovića Lom Lom, a na samom setu sa Reljem smo pričali o Nikoli, Reji, njegovim planovima i odnosu sa kolegama. Poslednje dane 2016. godine Relja je iskoristio radno. Nakon hita Trošim pare, ponovo je kročio na IDJ set, kako bi ekranizovao numeru Lom. A ovako je taj Lom i nastao. Uvijek kad radiš pesmu, radiš neku melodijsku liniju i to je prvo izletelo. To iskreno ti kažu, taj Lom, a onda smo dalje sve pisali. Ja sam juče Đoletu napisao poruku da je ovo prvi put da ne znam šta snimim. Tako da vidjet ću. I za mene će biti iznenađenje kako će izgledati ovaj spot. I rešio sam da jednom i sam sebi iznenadim. Kao da pustim njih da me učine srećnim. Ide nova godina i to, pa kao da me obradu. I obradovali su ga. Pesma i spot su napravili opštu pometnju na muzičkoj sceni. Relja je i kao solo izvođač i deo elitnih odreda postavio nove standarde u muzičkom i vizualnom smislu i time inspirisao mnoge kolege. Ja izvlačim ideje od nekih ljudi, svi mi vučemo inspiraciju od nekada, znači inspiracija ne može samo od sebe da dođe. Moraš od nekada da je povučeš, s tim što ja gledam da je vučem od nekih stranih izvođača. A ovde ima nekih, verovatno, ono, lenjih ljudi kojima je lakše da pogledaju samo po neki domaći spot, ako mene to pitaš i ako to misliš. Mislim da ima, da, ima, ali verovatno neko tripuje da i ja njega kopiram. Ako treba da budem neskroman, mi kao elitni odredi smo prvi postavili jedan standard vizuelni, kako spotovi treba da izgledaju i kako spotovi mogu da izgledaju. Znači, po meni, pre ljubavi moje, možda Saša Kovačević imao neke ozbiljne spotove i niko više. Znači, mi smo krenuli sa postavljanjem tih standarda, kako vizualnih sa IDJ-em, tako i u muzici. I normalno je da su ljudi negde gledali da to dostignu, ali ja uvek, uvek mogu da uložim više ili da smislim bolje. U 2015. godina Relja je bila izuzetno burna, a u novogodišnjem IDJ Hot specijalu po prvi put je otvorio dušu i iskreno pričao o ljubavnom životu, raspadu elitnih odreda i svojim željama za 2016. A evo i koje su mu se ostvarile. To mi je baš drago, mislim, drago je intervju. Ono što je suštinski bila moja najveća želja, to se ostvarilo, to je da dobijem dete. Tako da, suštinski moja najveća životna želja je ostvarena. Ja sam srećan čovjek, imam svoju porodicu, ženu, dete i u tom smislu je ova godina najidealnija moguća. Napomenuo je i da je izuzetno zadovoljan što je i njegovoj nevenčanoj supruzi Nikoli i 2016. godina bila i više nego uspešna. Sve pesme sa njenog novog albuma su za kratko vreme postali hitovi. Zadovoljan sam time što je prošla pesma za koju smo mislili da je alternativna mnogo, to je Plavo more, koju smo onako uradili mi svi jer nam se dopala i ja sam mislio da to niko živ neće da sluša, ali vidim da to je na nastupima, čini mi se, najbolje prolazi. To me nekako raduje kad vidim da tako neka malo pomerena stvar dobro prolazi. Tako da u tom smislu to mi je najdraži detalj sa tog albuma. Jer ja sam, na primjer, pucao na puca i zbog nas, da će to kao najbolje da prođe, ali evo, prevario sam se. Na idjworld.com portalu možete saznati koje pesme je Relja radio za druge izvođače, a da to niste ni znali. A pesma Letnje kiše koju je radio za Lexington band postigla je najveći uspeh. Ta konkretna pesma za Lexington je trebala da bude moja, ali sam ja u nekom momentu odlučio da će pravac muzike koji radim biti malo drugačiji. I onda prosto mi se ta pesma koncepcijski nije uklapala u nešto što ću da radim.
A sve vreme sam čuo Bokija iz Lexingtona kako to peva i čuo i on. I tako da, to sam i ja pre neki dan neko mi reče da je to baš kao brutalno prošlo i kao ja vidim 20 miliona. Tako da, baš mi je drago, ali to je to. Nisam ja previše posvećen u tome, u tom smislu da sada insistiram da ljudi znaju šta sam radio, kome i to je tek neki kao dalji plan i tako dalje. Ovako, to su sve bili neke spontane situacije kad mi neko traži ili tako, kao sa Lexingtonom iskrsno nešto. Relativno skoro smo otvorili studio, Cvija, ja i naš producent Filip Mladenović ili Tivan Music. Tako da, tu radimo, krčkamo svašta i meni je naravno ideja da se desi neki album sledeće godine, ali to ništa ne ide na silu. Ja gledam ako to može konceptualno da bude jedna priča, da ceo album kako vizualno, tako muzički, na svaki drugi način prati jedan koncept, jednu priču. Ako to uspemo da uradimo, super, ako ne, i dalje ću raditi ove singlove. Tako da to je to, ali ideja i neka želja mi je da uradim album, ali to zahteva mnogo svega. I tako da, kad treba mi malo vremena. Iako uvek u stopu prati trendove, jedan još uvek zaobilazi, a to je tetoviranje, koje je među pevačima postalo izuzetno popularno. Ja još uvek nemam... Naravno, imam stvari koje bi možda stavio na telo. Imam ožiljak, to je za sad to. To je za sad to. A tetovaža, ne znam, nemam neki preterani stav, odnosno nemam preterano dobru viziju toga kako nešto na meni možda izgleda, ne razumem se u dizajn, u crteže, u ceo taj fazon, tako da bi neko drugi mnogo morao da posveti pažnju tome da bi se meni svidela neka tetovaža, mislim da je mnogo kompleksan proces. Mislim, najlakše mi je da istetoviram Rea, ali šta ću dalje, kao imam... Vidim da svi koji urade jednu, posle nedelju dana rade drugu, da. I onda... Mislim, ima šta da stavim, ali neću još. Posle 30. Kad uđem u pubertet. Čekaj, onda vi nikad ne izađete. Pa, ako uđeš u 30. I u pubertet, onda... Nema nas. Ne sumnjamo da će spot za kratko vreme zabeležiti brojne milione, a sve novitete vezano za Reljinu karijeru možete pratiti preko našeg portala idjworld.com. Još jednom da vas podsjetim da skinete našu novu aplikaciju IDJ App sa Apple Store i Google Play-a, preko koje možete da čitate vesti, kreirate playliste i saznate sve o vašim omiljenim izvođačima. I naravno, gledajte IDJ TV. Vidimo se!